Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Modni magazin. U narednim minutima pogledajte šta smo se spremili za vas. Ja uopšte nije poliraža, ja zaista volim naočare za sunce. I to posebno u poslednje vreme volim ove što sad nose ove mačkaste ovako. Pliš je, mislim, totalni trend. Cijele godine bio je zimu i ostače, vraća se ponovo. Ja mislim, mnogo manje priča, a zaista problem postoji, je šta raditi sa prevelikim grudima. Naša sledeća gošća je glumica Iva Štrljić. Pogledajmo. Ovaj put kada je reč o modi, pričamo sa glumicom Ivom Štrljić. Iva, dobrodošla. Hvala na pozivu. Ajde odmah da pređemo na pitanje. Ti si generalno aktivna na događajima koji se dešavaju. Da li pratiš i modne događaje? Pa da, volim da otpratim modne događaje i to kad god je tako neka modna revija, Fashion Week ili sad postoji taj Serbian Fashion Week takođe, uvek odem. Dosta puta mi se dogodi da me zovu da nosim revije, pošto sam kao mala imala tu čast da kod Tamare Bakić u njenom modnom studiju u stvari učim se manekenstvu, ajde tako da se izrazim. I međutim, nikad se time nešto zbiljnije nisam bavila. Međutim, sad sam došla u tu situaciju da mi se zaista događa da, eto, me pozovu da nosim neku reviju. Ono što mene posebno čini srećnom jeste kada su u pitanju mladi dizajneri. I ono što u stvari negde čoveka može da produhovi i da mu razbukta maštu i da mu da ideju kako on da se obuče sutra kada izađe iz kuće, jeste upravo jedna modna revija gde vi čak i ako ne kupite neki komad koji ste videli, ipak dobijete ideju kako ćete nešto da iskombinujete. Pa možda nešto što vam se činilo kao nemoguće iskombinovati, sada shvatite koliko i to može logično da bude ako se obuče na određeni način. Zato mislim da je važno pratiti modne revije. A da li imate omiljenog modnog dizajnera? Ja se stvarno trudim kad god negde idem da to budu domaći modni dizajneri. I pošto sa mnogima sarađujem, jako bi se loše osjećala kada bi sada navela samo nekog od njih, ali uvek su to domaći, mladi ljudi koji eto, svojom umetnošću pokušavaju na neki način da skrenu pažnju na sebe i zato mi je važno da kada se pojavim na određenom događaju, na nekom crvenom tepiku, to uvek bude neka takva njihova haljina, jer mislim da taj način pomažem pre svega i našoj kulturi, našoj umetnosti, ali posebno mladom čoveku. Od modnih aksesoara, šta vi najviše volite da stavite na sebe? Pa ja obožavam naočare za sunce. I onda mi se događa, na primjer, da mi ljudi prilaze, neki moji prijatelji na ulici, kao šta ti, kao sneg pada, ti imaš naočare za sunce, kao što se foliraš otprilike. Uopšte nije foliraža, ja zaista volim naočare za sunce. I to posebno u poslednje vreme volim ove što sad nose ove mačkaste ovako. Eto, to me nekako... I koliko ih imaš u kolekciji? Pa imam ih mnogo, ali uopšte mi nije važno, to bude nešto što je skupo. Ja sam kupila fantastične naočare za 900 dinara, na primjer. One su baš bile onako mačkaste i to takve da su me svi pitali gde god da sam bila, čak i u inostranstvu, ja, odakle mi te naočare, ko je to, gde sam ja kupila, ko je to marka, nije nikakva marka, to sam ja negde našla i obožavala sam ih zaista. Pored naočara za sunce volim i šešire, da. Doduše, češće nosim zimi šešire, onako volim te zimske, možda više nego letnje. Nekada sam nosila mnogo više tih nekih džinđuvica, nekakvog nakita i tako. Sada sam malo diskretnija po tom pitanju. Volim da nosim indjuše, ali onako, ako nije luster, onda neću ni da je kupim. Mora da bude baš ogromna. One male nekako ni ne računam u indjuše. Eto, to je nešto što posebno te naočare za sunce. Rekla bih da mi je to onako baš poseban onako, užitak. Mediji su prenosili da tvoj stil oblačenja je jako neobičan. Šta je to neobično? Šta ti smatraš da je bilo neobično, makar tad ili evo sad ja ne vidim zaista šta je neobično, ali šta ti smatraš da si možda ranije nosila što je medijima bilo neobično? Pa da, često bi se događa to da ljudi to smatruju kako je čudnim, kako su se to bukla, nešto je nelogično, nešto je neobično, nešto je čudno, ali ja ne razumem šta je njima tu neobično i čudno. Mislim da je... naš način oblačenja, naravno, ne samo on, nego i to kako se izražavamo, kako se ponašamo, kako komuniciramo s ljudima, deo našeg stila. I to šta sam ja obukla ima veze u tom trenutku sa mojom dušom. Ja sam nešto o sebi time što sam tada obukla htela da izrazim. I onda se to verovatno mnogima činilo tako nekako čudnim, nekako
možda je pravi izraz začudnim. Kada sam bila na akademiji, ja mislim da sam se tada najneobičnije oblačila. Moja mama imala jednu spavačicu koja je izgledala kao haljina, ali to je zaista bila svetlo roze, duga spavačica. I ja sam znala leti da obučem tu spavačicu i odem na fakultet u spavačici. I niko nije znao da je to spavačica, znala sam samo ja. Ona je zaista izgledala kao neka raskošna, onako malo prozirnjikava, svetlo roze od tila, haljina. I eto, to je... A da li možda to zato što si znala da izneseš tu haljinu? Tačnije spavačicu. Mojoj mami nikada ne bi palo na pamet da u tome izađe iz kuće, ali meni je bilo sasvim normalno i prirodno da ja u spavačici odem na fakultet, pošto je ona tako divna. Ali ja u njoj nisam spavala, ja sam nju oblačila za te tako posebne prilike. Jedno mi se dogodilo, na primjer, da moj profesor Ivan Bekjarev, kad sam se pojavila na fakultetu, pred čas glume, došao na scenu, pogledao me i rekao, a to ti si već u nekom kostimu ili šta je to? Ali ja nisam u kostimu, to je to. To je bilo ono što sam ja tog dana odabrala za dolazak na fakultet. Generalno, pošto važiš za jako iskrenu osobu, što možemo i primetiti i po ovim komentarima, tačnim odgovorima, ti nisi krila kada si radila ugradnju silikona. I to je propraćeno koliko sam ja našla i kroz neki časopis, da li sam u pravu? Pa da, to je bilo u stvari, nisam ja došla na tu ideju, nego sam ja pozvana od strane Storija, Story Wow je bio, to je bio jedan poseban dodatak Storija koji se bavio transformacijom poznatih ličnosti i oni su mene pitali da li bih ja to uradila i ja sam tada, pošto ja zaista o tome nikada nisam razmišljala, mislim, kao što sam bila tada iskrena sam i sada, rekla bih vam da sam razmišljala, jesam, ali zaista nisam i ništa mi nije falilo, tako da kažem, ni onako. Međutim, ja sam imala 3-4 dana da odlučim i dosta sam onako muljala tu informaciju u svojoj glavi, da li hoću, šta ću, kako ću. I onda sam shvatila, pa zašto da ne? Meni će svakako neka haljina lepše stajati, a volim korsete, baš volim, sada ih volim posebno i tada sam ih volala. Sigurno će mi lepše stajati nego što mi stoji sada, pa zašto to da ne uradim? I eto, ja sam to uradila. Mislim da nekako ono što jeste važno, prvo, to sam naglašavala i tada u svim intervjuima, to i sada vama kažem, ne mislim da to treba da rade devojčice, nego postoji jedan trenutak u životu kada nekako ste dovoljno zreli za jednu takvu stvar i to je sasvim u redu. Jednako kao što se farbamo, kao što, ne znam, svako uradi poneku korekciju na svom telu, koja ga čini srećnim, koja, eto, na neki način njemu dobro stoji i to je jedan deo toga. Ja mislim da je zato lepo što postoji estetska hirurgija, ali nikako ne treba preterivati, jer ne može to da bude ono što prvo upada u oči nekome kada se pojavite pred nekim. Postoji nešto što je harizma, postoji nešto što je ona vaša unutrašnja lepota, vaš šarm koji mora da dominira i ne smete da dozvolite da bilo šta skrene pažnju sa toga. Pronašla sam negdje da ste već rekli jednom da jako teško može neko da vam se dopadne. A kada vam se dopadne, da ste jako iskreni. Da li sada ste slobodni? Ja sad očekujem neko pitanje, ono baš direktno, da li ste slobodni? Sada jesam slobodna, eto, direktno ću da odgovorim. A kada me pitaju to, često se tako dogodi, da kakav bi mi se muškarac dopao, jesam. Razne odgovore davala tokom godina, pošto mi je mnogo puta zaista postavljeno to pitanje. Ali sam sada shvatila da je u stvari suština u hrabrosti, da neko mora da bude džentlmen, mora da bude šmeker i pored svega toga on mora da bude hrabar. Jer nekako ne ide da muškarac nije hrabar. Ne znam, možda ću preko nečega drugog i preći, ali hrabrost je nešto što ne sme da se preskoči, zato što samo neko ko je hrabar će umeti da vas drži kao kap vode na dlanu. Onaj ko nije hrabar neće imati snage ni za to. Hvala vam najlepše. Prvi udarac nikada nije poslednji. Ja sam Milica Dabović i podržavam akciju Kurira Stop nasilju. Prijavi nasilje, spreči ubistvo. Pogledajmo šta je u sledećem prilogu koleginica Jovana spremila samo za vas. Nalazimo se na Akademiji za kozmetologiju i estetiku Purity. Moj današnji sagovornik je dr. Vukan Babić. On će nam danas reći nešto više o vampirskom tretmanu. Recite mi nešto o tome. Dobar dan. Vampirski tretman,
kako se u žargonu zove, ili tretman sopstvenom krvnom plazmom, skraćnice PRP, platelet-rich plazma, je jedan od tretmana koji je apsolutno bez kontraindikacija. Naime, kod klijenta koji dođe na tretman se koristi njegova sopstvena krvna plazma, pre svega se izvadi krv nek do 10 ml, stavi se u centrifugu, centrifugiranjem se odvoji ostale krvne ćelije od plazme gde se nalaze trombociti i mnogi faktori rasta. Poenta ovog tretmana je regeneracija i rejuvenacija same kože. Možemo tretirati bilo koju regiju, ali prvenstveno se ide na regiju lica, vrata i dekoltea. Tretman je poželjno uraditi na mesec i po dana tri tretmana, a onda jednom godišnje radi održavanja po jedan tretman. Kada radimo tretman PRP-em ili mezoterapiju, volim da kombinujem nekoliko načina, odnosno vidova samog aplikovanja. Prva stvar, mezopen, divna stvar koja mnogo olakšava posao u tome što na vrhu ima 12 iglica, može se podešavati dubina na kojom ću posti kožu klijenata i samim tim kada ga uključimo određenom brzinom, ko možemo i brzinu da podešavamo, vrši da kažem, bode kožu pacijenta. Pored toga, ništa bez šprica, volim da koristim isto dve različite tehnike u zavisnosti od regije. Sve je to individualno, u zavisnosti koje mesto na licu treba više tretirati. Prvenstveno se odnosi na nazolabijalne bore ili ove bore takozvane svračije oči, svračije nožice, crow's legs, ili popularno nazvane mrštilice ili jedanaestice. Evo sad ću vam demonstrirati kako bi to išlo na jedanaesticama. Znači par uboda, milimetar do milimetar. Zašto se radi hijaluron, a ne silikon? Pre svega, silikon je danas zabranjen u svim zemljama. Silikon, kada se aplikuje, to što je postavljeno tako ostaje i nema popravke. Da ne govorimo o tome šta je ovde prirodno, a šta veštačko. Kao sve što sam spomenuo, hijaluron je skroz prirodna supstanca dobijena od nekih morskih algi koja i samim aplikovanjem imamo dovoljno vremena da onda to i samim modelom, ako sad na primjer govorim o aplikovanju hijalurona u usne. Jedna druga stvar je što hijaluron traje do godinu, godinu i po dana u zavisnosti od regije i postepeno se apsorbuje od strane organizma. Još jedna stvar koja doduše se retko primenjuje ako dođe do i suviše primjene, odnosno aplikovanja hijalurona na neko određeno mesto, to možemo određenom supstancom hijaluronidazom koja razjeda hijaluron da poništimo taj efekat. Dok od silikona je, kažem, kako smo stali, tako je. Još jedna tehnika koju volim da koristim je takozvana bolus tehnika, uglavnom kada radimo dekolte. Brizgamo malo veće količine, u ovom slučaju plazme, pod kožu klijenata, u vidu malih depoa, tako da izgledaju kao male makule koje se jako brzo apsorbuju i nestaju posle dan i po dva. Kada preporučujete tretman mezoniti? Mezoniti postaju jedan od vodećih intervencija, odnosno tretmana, kada je u pitanju estetska medicina. Mezoniti su zapravo jedne igle u kojima se nalazi biorazgradivi hiruški konac, čim se primjenom, kako se on aplikuje pod kožu, 2 mm ispod kože, pravi takozvana armatura kože, pravi se mreža. Najčešće se koristi isto kod osoba koja već dađu u 60. godine, kada počinje da pada tonus lica i uglavnom se najviše koristi za zatezanje obraza. Može se primjenjivati na bilo kojoj regiji tela, pored toga, ako neko hoće da ispravi nazolabijalne bore, smejalice ili na čelu, nebitno, takođe i na vratu, podbratku, a i ostale regije tela, kao na primjer zadnja strana nadlaktice, kolena i tako dalje. Šta još mogu da dodam za mezoniti? Postoje 3D mezoniti samo, znači aplikovanje tih igala, kako se one izvuku, ostaje taj hiruški konac. 4D mezoniti su isto to, samo što kako smo već uradili tu intervenciju, možemo u tu iglu koja je već
klijentu pod kožom, da aplikujemo i neki mezokoktel, prvenstveno sa nekim jačim lifting efektom. Nakon obavljenog tretmana, kozmetičar radi sledeću stvar, nanosi aloe vera gel i hladnim čekićem prelazi preko lica klijenata da bi umirila lokalnu reakciju koja se javila u vidu hiperemije. Klijent dobija i upute za kućnu negu, dobija kremu koja se pravi sa ostacima krvne plazme koju nismo upotrebili u tretmanu, kao i kremu sa odgovarajućim zaštitnim faktorom. Kako smo to iznenađenje spremili modnoj kreatorki Suzani Perić, kao i kako se snašla u ulozi voditeljke? Pogledajte u sledećem prilogu. Specijalno za vas, gosti, Suzana Perić, kreatorka, nam je otvorila vrata svog studija. Pa hajde da pogledamo šta je ona to pripremila da nam pokaže u njenoj najnovijoj kolekciji za proleće. Zdravo, Suzana. Dobrodošli. Evo, malo da vidimo malo boja, malo svega, malo priče. Uglavnom, lepo što ste prvi put kod mene. Hvala vama što ste nas ugostili. Šta je to što će biti sada moderno na proleću? Pa znaš kako, mi imamo jednu manifestaciju, to jeste jedan happening veliki, koji je 21. marta na aerodromu Beograda, aerodromu Nikola Tesla, i to je stvarno jedna onako velika čast da smo se borili, smo se dugo, napravimo jednu veliku reviju koju ćemo napraviti i koja je zamišljena sa jednim cijelim happeningom i sa izlazima i ulazima i sa boarding kartom koja je na pozivnicama. Tako da ćemo tu na toj reviji prikazati cijelo proleće, leto. Sad ćemo samo malo jedan uvod šta će tu da bude i ono što smo već predstavili u Harper's Bazaaru i što smo dali kao najavu, jer ja imam nekako definiciju da ako pokažem sve i ako to bude ne zbog kopije, svi mi možemo sve da stvorimo, čisto jednostavno imam taj feeling da mi nije to i onda se ja sama ne radujem i ne dajem toliku pozitivnu energiju, tako da uvijek samo deo ostavimo za ono kao početnu reklamu, a deo nek ostane tajna. Evo, to nam je, na primjer, biće dosta belog, pošto je leto puno boja godine, ali bela boja je neminovna u leto i to su neke slojevite haljine, to su ornamenti koje smo mi stavljali. Hipi kao najava, bit će jedan deo hipi kolekcije, ovo je samo najava, to je ono što je samo za pravo leto, a to je i Mikonos, Ibiza i svi znaju koji ono imaju, kao nekad je bila, kad kreneš na more, uvijek jedna tunika Suzane Perić brenda. Ovo nam je naša Beograđanka, Teti Parižanka, koja i sad ima i mašnu, ima te žabice koje prave stru, koje su, ali sve to na suptilan i lepršav način i sve to nema ni 200 grama u sebi, a svaka ova haljina naravno ima kombinezone ko hoće da se, jel, da se ne providi. Pa, međutim, u Beogradu to nije potrebno. Onda crvena koja se vraća, karmin crvena sa tim ornamentima, te neke haljinice, pojava Chanela, ponovo, znači, bez postava, bez svega, sa tim resama i ručnim radom i sve ono što je deo naše, duge suknje kao must have u sve što ide sa, opet sa ručnim radom, tamo ima neka žuta haljina, još dugačka i ostatak, ćemo da vidimo na reviji, na to znači sediš u prvom redu, pošto si premijerno dobila i ovo, i onda daješ ocene koji pravi bajeri, plus minus, nek bude pola plusa, dobro smo. A mi smo i vama spremili jedno iznenađenje, a to je, sa nama je danas i zapravo Jelena Jovanović, naravno, pevačica, evo, ona je u vašoj kreaciji, da, ovo, evo, možemo li moda, da pogledamo. Visoka moda naša, Suzane Perić. Evo, ja ću vas ostaviti. Da, ovo, čao. Evo sad sam ja voditeljica. Čao, Jelena, prelepa si. Hvala, došla. Takođe, izgledate sjajno. Hvala. Ja samo moram da se uključim, zanima, hvala, mene samo zanima kako oceniti kako njoj stoji vaša kreacija. Ja sam malo prije kada je oblačila, baš sam rekla, pohvalila sam je i to nam je bilo iz kolekcije Parižanka i uvijek su te haljine neke koje su za večernje prilike, tu su pliše, mislim, totalni trend cijele godine, bio je zimu i ostaće, vraća se ponovo, ali pliše stvarno nezahvalna ako ga dobro ne obradiš, on ne smije da se nigde seče, on mora da ima, da prati figuru i ti za pliš stvarno moraš da budeš građan ženstveno jako, kao što je Jelena, inače jednostavno nije svaki materijal za svakoga, a ona pored svega toga ima besprekoran ten, što sam malo prije nisam htjela da govorim, ali sad pred kamerom i prelepa je, tako da može da iznese svaku boju, što je jako bitno. Ovaj je stvarno lepe crte lice. Kako se osjećaš?
u ovoj haljini? Iskreno, najiskrenije, ja moram da kažem da zaista cenim rad Suzane Perić i da mi se najviše dopada kod njenih haljina, prvenstveno što su toliko ženstvene i što toliko ističu figuru, jednu žensku figuru sa oblinama. Kako se tvoj stil razlikuje i koliko se razlikuje od ove haljine u kojoj se trenutno nalaziš? Pa, znaš kako, teško je reći, moj stil je takav i takav. Prosto, moramo se prilagoditi prilici. Nije isto kada ja pevam u kafani, kada pevam na privatnom veselju, kada pevam u klubu, u diskoteci. Tako da, nešto što je meni jako važno pri odevanju jeste to da prosto volim prirodne materijale. Zato mi se isto dopada kolekcija, jer su zaista kvalitetni materijali, jer ja ne trpim sintetiku, jako mi smeta i da kažem, ono, osnovno što osjećam jeste peckanje, tako da ne može niko da me prevari kada je u pitanju materijal. Ali volim jako ženstvene stvari, smatram da i haljine mogu biti ženstvene, ali i pantalone, samo ako to je onako u skladu sa građom. Pogledajmo sada rubriku Savet lekara. Dragi naši, pozdravljamo vas iz bolnice Adonis i danas je sa nama dr. Milomir Gačević. Dobar dan, doktore. Dobar dan, dobro mi došli. Ja znam da se vrlo često priča o uvećanju grudi, povećanju grudi, o silikonskim implantima i tako dalje. Ono o čemu se, ja mislim, mnogo manje priča, a zaista problem postoji, je šta raditi sa prevelikim grudima. Ja znam da mnogo devojke posle puberteta, naročito u našim kravima, su građane na taj način da zaista imaju prevelike grudi koje mogu biti problem za kičmu, za zdravlje celokupno i tako dalje, estetiku. Kako to može da se reši i kada je pravo vreme? Da li može da se reši? To je ozbiljan problem. Hipertrofične ili ogromne grudi su ozbiljan problem i on se prosto javlja najčešće odmah posle puberteta, maltene sa pubertetom. Međutim, tokom godina imamo i takozvane uvećanje grudi u srednjim godinama, pa čak i u senilnim godinama. Imamo čak i uvećanje grudi posle 60 godina, hipertrofiju. Čak smo imali prilike da vidimo da smo redukovali grudi preko 2,5 kg, da su one posle 4 godine narasle maltene kao da ih nismo redukovali. Dakle, to je ozbiljan problem naročito kod mladih devojaka gde su te grudi narasle, odnosno gde je narasla žlezda. Imate hipertrofične dojke koje su masne dojke, to je kod adipoznih gojaznih, to je nešto drugo. Ali hipertrofične žlezdane dojke, koje su teške po nekoliko kilograma, to su dojke koje opterećuju i tekako vratnu muskulaturu, muskulaturu interkostalnu, odnosno međurebarnu muskulaturu, opterećuju kičmu, opterećuju ramena, opterećuju samo srčani rad, disanje uopšte. Dakle, neverovatno koliko je to, da ne kažem koliko se opterećuje psihu mlade osobe. Dakle, to je ozbiljan problem. To je ozbiljan problem kako za osobu koja ima tako velike dojke, tako i ozbiljan hiruški problem. Jer pazite, prvo, kod tako velikih dojki vi mladu osobu najčešće odredite tu redukciju dojki tako da ona ne može više dojiti. Na neki način oduzimate taj deo majčinskog instinkta, dakle dojenja. To isto nije, mi to vodimo maksimalno računa, ali znate, ako skinemo sa jedne dojke 2-2,5 kg, što se dešavalo i tekoliko puta, onda teško da takva dojka može imati svoju funkciju dojenja. Naravno, u jednom dogovoru, u jednom dobrom pregledu, u jednom, ajde da kažem, pravom etičkom razgovoru pacijenta i doktora, mi dolazimo do zaključka koliko bi pacijentkinja želela da opstane te njene dojke. Naravno, sve su to dojke ispuštene, ptotične, one su često puta maltene u nivou pupka. Dakle, mi se dogovorimo i... ajde kažemo, idemo u jednu ozbiljnu hirušku intervenciju, uz jednu dobru pripremu, dobijamo i dobar estetski rezultat. Dobar u smislu manjih dojki, podignutih i zategnih tih dojki, lepih dojki. Jedan problem je veliki koji, ja neću reći da je on jedan hronični problem ili stalni problem, ali problem bar u početku prve godine dana, to su ti ožiljci. Jer kad se radi redukcija dojki, imamo
ožiljke oko bradavice, ožiljke vertikalne, imamo jedan vertikalni, to je takozvano sidro ožiljak. Međutim, taj ožiljak je u početku onako crven, dosta vidljiv, ali vremenom, verujte, pogotovo u eri ovih današnjih dobrih tretmana protiv ožiljaka, on se skoro, ne mogu reći se ne vidi, nijedan ožiljak se ne može nestati, ali se mnogo manje vidi za nekih godinu dana. To je ono što ja mogu da poručim našim osobama, odnosno mladim damama. Šta je u suštini preventivno, da li i kako mi možemo uticati na nekoga da se ne pojave tako velike dojke? Pa prosto ne možemo. Najčešće je genetika u pitanju, mada adipozne osobe, recimo ugojene osobe, one dosta hrane sa svojom masti i svoje žlezdu, pa žlezda i mast skupa narastu i to je opet jedan veliki problem. Imate takve velike dojke i kod osoba koje nisu ugojene. Kod mršavih osoba imate velike žlezdane dojke. To je još veći problem u smislu opterećenja. I naravno sve se to može lepo redukovati, sve se to može lepo korigovati. Na zadovoljstvo naše, na zadovoljstvo prije svega pacijenata, odnosno pacijentkinja. I u tom smislu sve i oni koji imaju taj problem, a znam da ih dosta ima, može dođe na konsultaciju, na pregled, da vidimo da li je za njih nešto što treba odraditi, da li je upravo ta redukcija prava hiruška intervencija, da li postoji neka druga procedura, mada često ne. U svakom slučaju pozivam sve pacijente koji imaju taj problem da nam se jave, a mi ćemo proceniti skupa sa njima šta je za njih najbolje činiti. Ovo bi bilo sve što smo pripremili u ovom izdanju emisije Moni magazin. Za vas vidimo se sledeće nedelje.